thought you were gonna go somewhere on YouTube. Pozdrav svima ljudi, došli u novi live, opet live, ovo najjači, na YouTube se na kanalu i danas igramo Army Tycoon Smanji. Gojda, ne molim te. Igramo Army Tycoon, kao što vidite. I ajde ga, samo ću ovdje kupim za sekundu. A? Ne znam. Ne znam. Ljudi, znači idemo Army Simulator, ne mogu sad da vam pokažem nigde, zato što gore, mislim ovo, počeo sam da krivim gore, ne znam se. Pa... Nemoj. Ljudi, evo, krenuli smo, 100%, sad ćete svi kao, vidi si, gledali smo, isto je Džole Full TV snimao ovo, baš me brigo, ja ću da si snimam ovo igrica, nije nešto što može samo jedan čovjek da snima i onda, pa to su im neki youtuberi pričali. Nije igrica samo da može samo jedan čovjek to da snima i onda onda ne smije niko drugi zašto kao će da ga kupi. Da je on fuck. Sorry. Je se napravio ono? Da nisam napravio. Evo ga, evo ga. Sad imamo i s one strane ćemo da napravimo odmah. I onda ćemo da krenemo na ove... Na ove... Ček da vidim kako se zove. Na barjaks. Na barjaks ćemo da krenemo. Znači pravimo najveću vojsku ikada. Znači nikada nećete vidjeti veću vojsku. Šta je ovo? 500 košta. Pa zašto nestade? Već će neko gledao, samo sekunda. Army Tycoon se zove ovo. Ugasio sam sve da mi ne troši internet i to neću da ugasim. Uuu, moj Army ide! Idemo, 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 idemo. Idemo, Mariš! Mariš do tamo. Tum, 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 tum. Ten, ten. Napadaj ovo, ajde, ajde, možete to, ajde. Napadni, napadni to. Biće naše. Aleluja. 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 A? E, 500 imam. Ajde, zauzmite, zauzmite i onda idem da kupim. Zauzmi to, idemo najčešće. Idemo da uzmemo, da vidimo šta ovo. Okej, a šta ovo? Ovo daje pare, uzet ću ovo što daje pare, pa ću kasnije vojsku da obučim. A ovo? To vam brani. Gde je moja vojska? Gleda moja vojska, gle, gle, gle! Moja vojska sku... Vojska osvaja, osvojila je vojsko, ajde, možete to? Ne možeš protiv tenaka.
Dle kukuténa nalit, jo, jednom. Rusija. Zašto oni su najbliži, mislim, najbliži po jeziku. Mislim, nisu sa Balkana, najbliži su u našem jeziku. Otprilike, tako ću da kažem. Ajde, ajde, malo, malo. Šta je ovdje? E, šta je ovdje? Ne znam, su uvijek sam navikao da stajem na to i onda... Ej! Okej. Ha. Kupit ćemo sad ovaj bajaks. Ovo tačno staje. Čekaj, ovdje je... Valjda. Če tačno da bude. E, još jedno ću da napravim. Tako. Idemo, sad možemo više... E, šta radiš tu? Šta radiš? Ću bacim bombu na tebe. Jo, jo. Ajde, ajde, ajde. To. Ljudi, najveće vojsko uskoro. Ne! Počinju da zauzimaju. Dobro je. Šta je ovo? Dobro, nisu nam zauzeli. Idemo vojniku, možete i to. Ne, moj. Vojnik. Udvaj. Ej! Zašto reći da mi... da mi odzumiraju? Ne! Neće da odzumiraju. Neće da odzumiraju, ljudi. Ne znam gdje je moja baza. Eno. Ja mogu uopće nešto ustaviti. Šta je ovo? Neću, brate. Ja, brate, sad boli ovo za ovo. Bukvalno me boli ovo. Ne zanima me kad je smota nevjeca. Ja lepo radim ono što kaže. Šta je sad? A ne mogu ja. Ne, ne, ali će ne mogu. Zašto ne mogu da... Umiram. Aj čekam da mi izađe ono, da mi se sejvalo igrice, onda, e ček da upgradeam, upgradeat ću Fireman, League of Fireman da bude Great House. Tako. Još da pojačam? Ha? Još da pojačam? Ne. Što ne? Zato. Ja... Ajde vidimo, uuuupa, fancy, fancyica, fancyica, ljudi. Sad, hoću da bi se sačuva igre, vete. Gledajte sad ovo. Sećite se prošlo, gledajte sad ovo. Mnogo više pa je dobio. Sad mogu i ovo da jedem, da prijavim, to jest. 500 košta, ili da skupim za ovo. A ne znam šta sad zeza ovo, znači, baš kad uzmem da strijam, to bi zeza.
Ja ću pojačati do kraja. Kako da promenim nešto? Zoom in, zoom out. I jo. E, tako. A kad bi, e, može ovako. Da vidi kad krenemo ovo da... O, tako. Ovako ću da se igram i onda nema problem. Mnogo pare zarađujem sad. A ovo šta je to isto Bajeroks? Ne, napadaju me! Napadaju! Ko? Francuzi. Dobre, zaštitio sam. Moji vojnici su 100% zaštitili. Idemo opet da upgradeamo ili ćemo... Ovdje ćemo da uzmemo ono, bolje sad... Ne, idem još pare. Pare! Ne, skoro sam lutno demoliš. Ne demoliš, nego idemo upgrade. Znači, ogromno. Jo, i mnogo pare dobijamo. Gledajte, nuli. A ne može više se upgrade, a? Šteta. Gdje su moji vojnici? Vojnici moji, gdje ste? Što ste radi bez? Ču ja na... Skloni to! Skloni! Ne moji! Gore tam, gore tam, gore tam. Pet i po dana. A šta laže, gdje ste? Bez prestanka. Laže ko hleb da laže. Umukli. Umukli. Učuti molite. Skonto sam, lažem. Gledajte kako... Je li ovo moj vojnik? Nije moj. Ne, ovo ide krava. Koji si ti? Ne, kreću na mene. Kreću... To, vojnici moji. Pucajte, brate. Brate, jel vidite vi da hoće da nas napadaju? Da su ovo na... Nisu ovo naši, jao! Napadaju nas. E, mo... Ne može da se trče. Upgrade mi je košta 5000, lepo, lepo. Ja ću si bolje uzeti tankove. Još uvijek je moje. Sačekamo još 3 sekunde i napravit ćemo još jedno. Ovo. Da, dobro sam napravio. A ovo te... Missile Factory. Koliko to košta? Mislim, valjda je na Robuxu, da. 200. Ovdje 20.000. Ovo ne znam. Koliko što ovdje da upgradeamo? 1250. Ali sad ću ovdje da napravim malo da se od novog da se brjalim. Treba mi sad da se brjalim. Ustavim se, napravit ću si ja ove. Nisam pravio da imam još vojske. Ajde klikni se. Ajde klikni se. Na slučaju sam napravio ovo. Evo veze, imam sad opet pare još. Sad imam opet da napravim još jedno ovo. I tamo ono, mislim ovo, tu kad se pojavi. Bye. Bye. I onda
Podajova. Podaj mi je celo. A, ne sam, evo ga. A sad nema ono. Okej. Nema tu iz. Kako nemam ja ti? Koliko što ovdje sam gleda? 5000. Ja. Još bajak se. Ovdje još. Treba mi sad još mjesto za vojsku. Not enough money, kod ti kaže. Ne! Ljudi, kako sad ovoga da pomoći? Slobodno ti budi tu i nemoj ništa da razmišljaš u meni, pomagajte ljudi. Nije ovo, ovdje da napravim, to daj pare, da. Kupi, baj, buj, imam. Dobro, otišli su, evo. Je li to sad moje? Nije moje, ljudi! Ljudi, idemo! U napad! To, idemo! Tako je. Idemo. Zauzmite. Zauzmite, hajde. Hajde, možemo mi to. Možemo mi to. Pa gdje nesete? Prođe pored u njegu. I je sad i ovaj. Da napravim. Znači 13 vojnika mogu da budu tu. Da je on fa... Još jedna... Fajna da je on. Ne, fajna nego... Kako se zove... Fabrika, da. To je onova. Jer se napravilo ono, mislim da će sad ovdje da bude ono. Ono ovdje. To tu. I nema ga. Zašto je tamo imalo ovdje nema. Što je ovo? Što je ovo? Šta je ovo, aj? Aj, ovo ćemo da kupimo. Aj, neću da se maknem. Zato će mi opet trebati 5 godina da učita. Ali, mislim da bi imamo dobio 600. Molim te da dobijem 600. 700 sam dobio. Od ovog ću 100% puno da zarađujem. Neću, ne volim. Gogo pije kafu. Dobro pijem, pa pijem. Gle, ovo... I piješ mleko. Pa da. On pije mleko, ljudi, ja pijem mleko. Ja sam... Čokoladno mleko još pije. Ne više volim opće. Zašto čokoladno... Možda malo kad stavi onog... Da postane čokoladno, ali... Kada se stavi puno onog da stavi... Da postane... Zato ono da bi postalo čokoladno mleko. Kad se stavi puno, meni se to ne sviđa baš. Lepo je, ali... A šta je sad ovo? Jel to još jedna? Da, greenhouse, to mi treba to dobio, svi nastupaju. E, mogu sad da skupim za tenak. Sad da vidimo koliko dobijemo. 900, lepo. Uuu, šta je ovo? Vol, 500, neću još da kupujem to. Ovdje još vola.
Poči da kupim, a ne, ne sam pare za ovo. Lepo je to. To, eto sad ovo da upgradeam. Da dobijem. Upgrade. Tako. Idemo. E ovo da napravim sad. Sad samo pravim ono što mi nađe. Znači, vojska će mi biti najjača ovdje. A zašto s ovoj strane više zajađujem, s ovoj strane kao više da vojske i to? Ne znam. Da vidim samo dobijem, ne znam nešto, ne znam što dobijem. A ovo, to 5000, da. Ovo ne može. Pa zašto ovdje ne... Zašto ne staje ovo? Što ne mogu... Nema. Ajde sad da ovo treba da skupim. Ajde, ajde, zašto se zabaga? Da bude pravimo telak. Ćao, dragari. Kako što je stvar? Jesu mi smo... Ovo nije normalan, brate. Nije normalan. A ja mogu nešto ovdje raditi? Nemojte da mi skupljate, ne! Sad ću vas slobodan. Ne mogu da vas slobodan. Jee, gdje si? Gdje si? Što se radi? Što se radi? Zašto? Tako, sad pravimo još ovo gdje imamo najveću vojsku mi. Evo za terake. Terak. Preko 1000 dobijam za čim cepam. Sedam hiljada. Puno je. Ja mogu nešto da upgradeam da dobijem još paja. Ne mogu, samo ću sad... I malo da zezam ove tamo likove. Hoću malo bombe. Ajde ljudi, ispremamo bombe. Što? Evo. Tu. Ajde. Ubio sam. Base, teleport. I sada... Ne, 7000 košta.
Aj sam još malo sekundi, 15, 30, 20. Do tad ćemo... Ljudi, od kad bi se snima crno? Ajde u komentar. Od kad? Neka ti se snima crno. Znači, zaboravio sam da prebacim. Moram, brate. Od kad je crno? Od kad? Ljudi, hvala na Katarina JT. Može reklama. Ništa se ne vidi. Izvinite, brate. Aleksa, sve crno, brate, što je sve crno? Pozdrav za Katarina JT. Može reklama. Bila s vama Minecraft. Što je bilo neka kaća. Ništa se ne vidi. A ne znam da li je sad to ono ili... Pozdrav za... čekaj... Izvinite, brate. Lju. Svi je subscribe-ite. Od kad je crno? Beži, ja sam da danas baš razpolao sam da streamam, beži. Pa, mnogo ti više pa jednom. Kad sam ti ja tražio da... Kad si ti hteo da streamaš, ti si, nisi više hteo. Nisi hteo da streamaš kad sam te ja ponuđivao. Ljudi, znači napravili smo jedno od najvećih voice. To idemo najčešće. Ljudi, gledajte što smo... Što se dešava? Idemo da uzmemo... Gledajte što smo sve napravili, čekaj mojemu. Okej, a šta ovo? Da li se sad lepo vidi? Ljudi, da vidimo samo da li se sve lepo sad vidi. Ja sam stavio da se vidi mene. Najveći voice. To idemo najčešće. Ljudi, gledajte. Lepo se vidi. Mislim da vidi se baš najljepše, ali vidi se, ne! Ljudi, pomagajte, ljudi. Iš! Čiva? Tako. Da vidi se. Ja mogu još da upgradeam. Da bi ne bilo. Upgrade. Nisam znao da imam toliko pare sad. Dok sam sve namestio. Pozdrav za sve koji gledaju i hvala vam. Idemo ljudi, gledajte, najjači smo. Zauzimamo sad. 2 tenaka, 8 ili 200. Gledajte šta smo sve napravili, znači... Gde ste Aleksine drugari, kako ste? Koji je Aleksine drugari? Pa gledajte tvoje drugari. Dakle znaš? Pa Katarina, Kaća... To nije ta! Aj. A ko je onda? Pa nemam pojma niko to. Viktor. Ajde mukni sad, iš! Znači ga tako ponekad udarim ako ne mogu. Ponekad samo... Inače daj. Iš! On je baš dobar brat. Ušao te zaradio mnogo. 10.000 košta. Znači, ljudi, kako ste mi? Recite mi. Ko je vaš, ako igrate Call of Duty, ko je vaš omiljeni Call of Duty? A meni je omiljeni Modern Warfare, svi deluju, znači. Lako priča je sjajna. Bucačina lepa. A? Evo. Ako hoćete 10 naš Gordonovih ili mojih igrača, obavezno stavite like, napišite komentare ili u chat. Vidjet ću malo sutra. Šalim se.
I ne znam kako ono gledam neke live-ove od tako malo slabijih youtubera i onda ovdje neki kao komentare izlaze koliko ima i koliko valjda sviđeni lajkova imamo. Ne znam kako ja to da namestim. Molim vas recite mi ako znate. To mi je potrebno. Gledajte šta sve imamo. Idemo sad na vojsku, ali gdje je Francuska? Francuska je najjače ubedljivo. A otišlo je, otišli su taj. Telacima. Napadi! Alo! Pa jel vidite nas napadaju? Ma ne, oni će da zauzim slobodno. Ajde sada. 3000. Znači pravimo najveće vojsko ikad. Šta je ovo? Šta je ovo? To je fabrika ili? Da, to je fabrika. Ej, evo ga i sad ovo, sad mi ovdje izlazi. Zašto malo pre nije izlazilo? King of the Hill. Znači sad će da se idu pa je ko... Ne znam. Koga se... Lol. Mislim šalim. Kakav lol i to. To je samo... To niko. Znači sada ovo mi se pravi. Napravila mi se valjda fabrika sad. I fabriku ne mogu još da vidim. Ajmo sad... Sad ću da vrata pa je ću da dobijem ko ne znam. Ne normalnik. Idemo za tankove. Aleksa zna gramatiku. Stvarno se znam. Stvarno nego se malo zezam. Malo se ja tu zezam. Zezamo se. Idemo, zauzmite! Zauzmite teritoriju! Zauzmite teritoriju i prijem, prijem. Javljam. Javljam i službe, te naše službe. Idemo, zauzimaj! Ne, kreću na nas, ne! Kreću na nas, prijem, prijem! Prijem, prijem, svi, vidite, svi nek dođu. Evo da zapare. Potazim ili slijete, dok ovo... Ljudi, prijem, prijem, dolazi vojska neprijateljskih ljudi, ovih vojnika, vojska, njihova. Pa gdje sad mogu da napravim ovo? Koliko već koštaš? 3000 ili 7000 da se upgrade-a? 7. Ok. Za 5000 mogu da upgrade-a. A tenku je za koliko mogu da upgrade-a? Tenku je za 2500. Upgrade-a. Upgrade-a i tenku je. Sad i ovam mogu mnogo da prema. Mogu avione da počnem, to koliko košta? Koliko košta te avioni? Avioni, dobit ću avione. 15.000, jao. I ne slušaš avioni. Sad ću... Ostavite like. Subscribe-ite se na kanal. Ajde brate, možda upukneš malo. Najmoš zaređaš. Ajde mi objasnite kako zaređate. I tako je. Na viku sam znači neće nešto. A koliko je? Opet. A znaš kad napeče? Koliko? Dobro. A? Da.
E tako. Idemo, da vidimo sad kako je. Uuu, lepo. Ja ćemo se. O, ja mi smo kill, kill, what? Ja sam rekao da primam najveću vojsku ikada. Samo da zovite 06. Bi, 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 bi. Ali evo sad zauzimaj ovaj način. Ajde vraći se da se čuvaš vojsku. Bacam jednu bombu. Bacim to u... Ajde, to. Kako? To! Ajde, zauzimaj opet. Idemo rajeću smo. Znači, rekao sam da ćemo dobiti, imati rajeću vojsku. Gdje ovdje ja? Okrenuo sam na stranu na 10 sekundi. Došao sam do... Ne znam. Petnaest hiljada. Ajde dok se ovo skupi, ja samo na sekundu idem da vidim... Kako na... Na kledu je da tako skoče. Na predu je video. Dva gledalca. Gde ste? Što se radi? Ko gleda? Sad je opet crno, znam ljudi. Ako gleda neko, gleda. Zašto ste najjači? Najjači ste. Ljudi, idemo. Znači, svetski događaj. Kupujemo svoje prve avione, 3, 4, sad. Pravi, uohohoho. Sad ću ovo da upgradeam, da. Da pravim, da da upgradeam. Aj sad ću sve da pravim. Sve ću da napravim što mogu. Sad je opet sve, znam ljudi. Tako? Baš to. Greenhouse. Vampire, kako da bi to bilo. I napravili smo... Sad će naši prvi... Prvi ovi... U fabriku više nekako. Evo ga naš prvi avion, idemo. Znači najjači smo sada. Mislim, možda malo... Evo, vratilo se Francusko, mislim, valjda je jako isto. Vratili su se Francuzi da nas osvajaju. Ajmo. To idemo. Šta je ovo? Helikopter sad! To, idemo. Ajde sad jedna sekunda, koliko dobijem?
Ej. Četiri, imao sam se ova malo, malo blizu. Ej, blizu da. What? Idemo. Propali smo načisto. Koliko imaš godina? Ja imam 11 godina. Ako pitaš mene, voljno pitaš mene. Mene pitaš, imam 11. Imam 11 godina. 11, ovo ću da se izmišljam, zato što sam se pisao 11 godina. Poljuka je povučena od strane Alekse, šta je ovdje stane, ti mi se sada. Idemo, moje zime u teritoriju, idemo! Ovdje je opšti haos, bukvalno. Ne, moj padoš. Dobre ljudi, lepo ste krenuli, idemo! E, 9000! Idemo helikopter i sad uzmem isto. Znači, sam rekao prema najjaču vojsku. U samom naslovu sam rekao. A šta je ovdje? Najjača vojska. Ali sad ću da prijavim ovdje. Sad ću da prijavim malo... Ne treba mi... Sad ću da ovdje da prijavim. To pravi sad i ovo, sad idem u zaštitu da radim, zašto ako me neko napadne, gotov sam. Ne, zašto sam izgubio pare? Ne znam. Ajde sad ovo da napravim. Tako. Što ti pravi? A, pravi što? Ajde sad zidove da napravim isto. Zidove nisam pravio do sad. Nadam se da je malo veći, da nije ovo lidski, otprilike odavde do ovdje, da nije, nadam se. Ma znao, brate. Pojavi sve. Imam kilo paja, imam 2 kile paja i... Pozdrav za taj Terezića. Terezić, da. Četiri lajka, hvala. Ne to nego ovdje. Znači ovdje bi treba 1000 zidova da bi okružio celu svoju bazu. Da. Ajde sad, ovdje uzmemo. Kako nema pare? Jer 8000 ovo kupujem za 500. Ajde. To, sad sam napravio ceo ovaj deo, otprilike. Imam sad upgrade-bo, da, ovo sam htio da upgrade-o. Uda bi još paja. Znači, ne najjače. O, mogu da vam gledam, ali neću sad. I ljudi, trebam da kupim još jednu ovu. Gdje je to? Ovo trebam da kupim. Kad kupim to, bit će najjače. Imamo sad sve da kupujemo jedan, zato što imamo pare. Ajde. Ljudi, hvala vam od srca, hvala na 160 subscribera, subscribera. Ljudi, koliko vas gleda, jedan. Imam 11 godina. Ok. Ljudi, ne znam kako vreme napolje, kako je kod vas vreme, napišite u komentarima, mislim u četu,
ili u komentarima možete, kako je vreme, znači bukvalno kod vas. Kod nas nešto nije ovih zadnje 2-3 dana nije baš najbolje, ali ono, pre par dana, brate, kad smo snimali one videe, na primjer, napolju, to je bilo vreme, ne pitaj koliko dobro, za zimu. Jer su, u nedelju su valjda, u nedelju su skoro svi bili u majice. Mislim, ja sam jedini tamo ponao jakru na igralište, u buksericu, jakru. Samo sam tako krenuo na igralište, vjete. A ovi u majice. Mislio sam, ladno je. Ču se preladim. Mislio sam jasen. A gdje su helikopteri? Da li nisam napravio? Deset hiljada? I tamo imam još. Sad ovo. Još 2000, zato što ovo 4. Idemo, sad ovo napravimo. Kako je... Ljudi? Wow, idemo, najjači smo, idemo pravi se... A gdje su nam helikopter, ja sam džabe napravio ono za helikopter izgleda. Ali sam ga napravio. E, idemo sad tamo da pravimo. Tu? Ajde, baby, ajde. Još malo pa ću da kupim ono tamo iza ovog. Onda ću 100% moći mnogo stvari, jer ću mnogo više sređivati. Tek sad se odlučite, a? Atomsku bombu za 50 robuxa mogu ja, nema bi 0 robuxa ja. Kad bi imao robuxa ja bi kupio... Odmah bi kupio igricu neku. Mislim, igricu Bloxburg, zašto ono mi najzanimljiviji od tih. A ima i neke druge, ali to niko ne sniva, tako da ne znam kakve su. Evo ga helikopter, jer si napokon odlučio da kreneš. Ovo sam napravim. Gle, stvarno. Gle da gleda nešto, bacaju u konzole kroz prozor, znači nisu da. O, ja, oću ja PlayStation. Ljudi, hoću da samo potrežu sa gojata, zato što juče sam umre od smeha kad sam vidio komentare koje je on zapisao. Kao giva mi... what the heck je ovo? Giva mi za PlayStation 4. I on kaže... Ja bih vrlo rado želio da dobijem ovu konzolu. Podijelio bih se svima, a najviše sa svojim suigračem. I onda mene taglo. Znači ja sam umrio od smeka, znači ne dojmam. Kao... Ali na random je, oni ne biraju. Tako da je džabe pisao. Evo sad kupimo još jednu ovu Mind Base. Da vidimo kako će izgleda.
Idem sad da ovo tamo pijem. A šta je ovo, ja ono, to ću da uzmem. Nešto košta 5000. Što je to isto konzola, to je isto konzola. Ne, to se tu rumljeva. Nikako uništi, brate. Pa ja sam što to pisavljivo kao ljuti na smudorim ekran. A Toma se za malo zabelao i onda sam rekao. Zabelao se? Ovako. To malo za sekundu. Ceo ekran? Bože. Gojedan udario ekran, svi hashtag Gojedan pokuskuje zopet. Šalim se, Gogo je najjači ikada. E, a tako? Ok. Sad udario opet. A gde je ovo? A jaki ekran? LG. Ima neko da ovdje jako trajanja. Šta je ovo? Ne znam što sam to kliknuo, ali nešto sam uradio. Neko ništa mi se ne čuje. I ne mogu da ga gledam, ali ko se mi pojljade? Nemam ništa da više da kupim sve onog tamo. I možda isto to na tamo, ono stranu. Ajde još malo. Idemo da vidimo kako napreduje naša vojska. Rusija. Ide u napad. Možemo da iskoristimo sad ovu priliku. Hajde. Napadaju se, prim. Odbranite bazu. Baza je u opasnosti, prim. Vlasi li da kupimo? Uza katanu liki. Udara po ekran. Sad ovo za nuklearno. Baci nam Ameriku. Ajde pa da je Ameriku, možda. Ovo je, mislim, Amerika, ali oni su prejaki. Englesku prvo po Ameriku, pa onda opet Englesku po Ameriku. Ne, napada me Ameriku. Pa baci 3 atomske bombe na Ameriku, pa 3 na Englesku, pa 3 na... Ajde, očuti. Može mod. Aleksa... Ovo ti je prvi, vjerujte, prvi put da vidimo u nekom live-u, tako da... neću da dajem tek tako modove. Trebam da dam drugo, ali on još nije došao nikad. Još uvijek ne dolazi na live. Ali idemo opet, ljudi, idemo da se reklamiramo preko Insta, opet, zato što nam se može. Idemo samo insta. Molim te, molim brzo. Pa live. Ne, brate, će uzeli su li, ne. Live. Opet. Svi odite na kanal, subscribeujte se. Ajde, ćao. Pozdrav. Pošaljena će ništa... Djole... Raid, šta to? Šta se to znači? Gotovo. Ne vidim mi se ugasiš telefonu, bolite.
Dual Raid. E, će dobiješ... ću te... Sada ću te da vidim što mogu te radim. Dodaj komo da ja te svaki koji se... Nemoj da spavim, brate. Zašto ste najjači. Nemoj spam. Nema spama. Nema spama. Nima joj se ne spamaj, brate. Idemo dalje. Vraćamo se. 24.000 imam. Lepo. Ej, Djole. Mislim, ovaj Dino, evo viš. Da vidim... Izuli koji su. Nema spama. E, okej. Znači, izvidi Dino Jojs, ali spavaš, ne može to, brate. Nema da me hejtaš, izvini. Prvi put nešto to radim sa tom, to, ali... Pa tako da ne znam ništa sam ti uradio. Ali nisam te ništa reporitio ili tako nešto. Ne, nisam ja to uradio, ja nisam tako da... I pojeg to nakon da mi spala. Ili da... Ne mogu ovdje upgradeiti. Hvala ću da upgradeiti ovo. Molim. Sad neki fail gledam. Ninja ratnicima, tako da svi koji ste gledali Ninja ratnike, ostavite like za im baš koliko vas je bilo. A da ne Ninja ratnike, sjeću se. Ovo je nova mapa inače. Što to? Ima dosta zanimljivih stvari. Kako se ne sjeću? Kako? Ajde objašku. Ladno bi ne mogu. To ćemo da vidimo. Uglavnom, da, četak imamo nešto sasvim jedno. Treba da preskučujemo. Za 8000 evo gledam. Au brate, baš se wow, nešto u celu. Ok, kraj ćemo se samo nije desilo, idemo ponovo, htio sam se zatrčim, ali za prerano pritisno šitimo... Kako su sada? Pa malo da je znači samo. Aj se ću sve da nije skuplja ću, čekaj samo ću još ovo, da skuplja. Ja mogu ovo spreva napraviti. Ovo ću vam pravi. Mi smo king of the hill. Ljudi, najjači smo, znači... Najjači... Kako sam se ja prošli put okrenuo tamo da sam... To jeste sekundi dobio Dino Jovis valjda u svačoj ulici, valjda. Kako se to kaže. Idemo, najjači smo! Ne zauzimaju nam. Ajde, dolazite! Ovo je moja armija. Imamo bazuke, bum. Tu. Sada. Sve! Avione, bude, kurde, šta je? Gde je avion? Wow, lalala. To, idemo! Sad sam dobacio 5000. Jom pa. To. 10-15 minuta. Kako crni ninja lati, kako uspijemo pređemo svojim likom do kraja. Biće zanimljivo, dobro, ovo nije težak deo. Ljudi, znači... Ne, baci u nama. Gde su? Baci tu. Ova prolazi zapravo sam, kato jest vi popadnete direktno dole. Tako da morate... A što se tu ide? Ne, fuck. Dobro, znači išli smo, ja mislim, vamo, išli smo levo, u crkvu... Tu. Mojim da branim. Ja sam još uvijek. Da tu nije zamka... Ajde, ljudi, možemo bi to. Da, uspe se da popadim
Koliko nam trebaju? 100 negdje još Minecraft. Pa, ajde dosta malo, malo da igramo nešto drugo da promenimo. Neću svaki dan mc. Malo se promeni. Idemo, napadamo i ove. Idemo. Ali ostavite ovu nezaštićeno. Kako sve po Portugaliju sad? Kako niko? A, ovo izlazite. Pa što niste zauzeli? Ovo je sve naša avija. Valjda. Naša avija ide s pištoljčići. Ovo ide s mazuku. Jedan s pištoljčići, jedan s mazuku. Ne znam kako to da... Da vidimo šta još mogu da odgledam. Ovo ne mogu, ne mogu. Čaj spet, neću. A ne, skupljamo za ovo da odgledam. Ne, skočili su da nam... Ajde ljudi, Ilsija, idemo! Ilsija! Idemo! Jel nije cijelo? Dobre. Idemo! Jao! Ne znam koji su naši... Ovo je sve naše, dobre. Znači, najjače vojske, nikada. Znači, gle, Francusku pre da se ubijala, sada padaju u... Vidim koji sad pravo, treba da gledam. E, ne, gubim. Nisam ja kupio to, ali idi tamo. Upgradit ću ovo i onda ću da upgradim ove da mogu više mojih vojnika. 55.000, okej. Sada ovo sam upgradao, sad ću ovo da upgradao, upgradaj, treba mi još vojske, kako od? E, kako ovo moguće? To... Sve upgradeamo. Kao, šta ovdje bi? Šta se desilo? Kako sad imam 30? A možda imam 30 vojnika od 39. A ne da imam 39 vojnika od 32 mjesta. Ja sam napravila ovo, nije brato, ovo su mnogo dugo pravi. Znači sad ću da imam milion mjesta. Mislim mi se smanjuju mjesta, kako? Da nije vojska. Kupi ovo. Na njih. Idemo da, hoćemo da ispravo, ne, ovo je naša vojska. Da bi se ovo uzeli. Ne znam kao šta ćeš sad s ovom raketom od 2000. Gle, koliko smo jaki, brate. Gle, ne znam kako sad isti još ovo.
A, ne znam šta ovdje sad, šta da radim sad. Čuje se to sam mogu da... A? Sad mi ništa nije jasno kod ovog levo. Ali neću ni da gledam to. Ajde vidimo kako ovo radi kod jednog temka. Okej. Okay. Pa, to sam od ovog dobio. Dobijem platu. Dobro. Ovo svi dobio. Mogu zidove da idemo, ne znam šta će biti. Upgrade to. Ovo ne mogu da... E, mogu... Mogu da ne upgrade to. Mogu. A ono drugu fabriku, jel mogu da upgrade to? Mogu ovo da upgrade to. Upgrade ću ovo. Da nije fabriku sa relax stavio. Ne znam što još mogu da... E, ovo. Bukvalno ne znam što još mogu da upgradim sa zidova. Znači pravim ogrebe. E, kako napredujem moje vojska? Znači, ja sam još uvijek King of the Hill, zato što Rusija najjača. Mislim, nije imala Srbije, uzu bi Srbije, ali nema. To... što se ovdje dešava? Ja sam jači get. Idemo naš avion, mislim ovaj helikopter. I nas vrate liki lagano s bazuku bude. Nije mu lagano. I još malo pa će se ugrijeti ovo. Ajde vidimo foto... Vidimo... Još malo. Mislim, sad već vidimo, ali... E, napravilo se. O? A? Okej, ovo ne može više da se gleda izgleda. Da, ne može. A, da. Kada se iću zidva da gledam? Sad ću još ovo da gledam. Upgradeamo ovo. Fabriku, da. Neko, može mod. Zašto su izražite moda kod mene? Ne može. Ubijes, nisi se ubijes. No te, hvala. Čim da spravamo, ako bude kritično malo, vidimo da li nešto mi imamo pod svojim kontrolom. Ono nije. Ovo će 100% biti i jeste. Ako krenu ovdje, ja bacam ovo 3000 bombu na njih, znači neće znati šta ih je snašao. Ne znam kako smo mi mnogo jači od ovih koliko i ovih. Ne znam. Oh, ne! Ja ću se rešiti samo tako. Ne, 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 ne
Ne, Lado će da uzme. Klinite, šta mu stiže, brate? Neću se uzima, brate. Gledajte šta se ovdje dešava, znači, ne vidi se. Ne vidi se šta se dešava. Daj mi Google malo kokice. Jel ima još? Daj mi. Ustat, ti za mene, zašto si ti sve gledao. Evo sad da mi gledajte malo. Do jugo. Ovo je iza. Srčka. Srčka, bukvalno. To. Da prenesu. Sad malo ćemo da čekamo. Šta se rade danas? Hvala ko gleda. Kako se ovo pravi? Sad bih dao ubrzo snimak da je video. Ali brzo se ovo pravi. Ne znam šta više mogu da radim. E, mogu ovo tamo da upgradeam. A, ne mogu. Ne fali jedan zid, ne znam što. Si se zglavio? Ajmo sad da počnemo da brijemo ogredu. Dve godine kasnije. I malo si se opet zaglavio, si sad odglavi se, ne odbavi se. No, ne znam šta je fora s ovim zidom, ono će baš da se odvaja, mislim. Nema zida, pa i deo će se odzglavi. Mislim, ja te da smo završili igre s ovo. Sve ako se nešto ne stvori kad ovo sve upgradeamo. A možda može i na treći nivo, tako da... I don't know. Gledajte koliko su mali radnici naspre mene, a gledajte što sve rade. Za sekundu, brate, nekako. Onda smo prepustili jednu stvar. Bukvalno ne znam što više radim. Samo ovo upgrade da mi... Ali ako... Znači... Opet... Počinješ da spavaš opet. Nemoj opet da spavaš. Napiši malo drugačije, onda neću. Ovo su gume. Ovo nisu gume. Ne, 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 ne.
šta možemo još da napravimo, ajde, šta? Ovo ne... Možda nešto ovamo ima. Ja sam još uvijek prvi. Pa nema bukvalno ništa sad još. Nema ništa. Sad bukvalno da bacam ove bombe od 5000. Samo to da radim. I vrlo neću i vojsku da bacim ovo. I njemu ne na taj zid. Ne, ljudi! Ispali smo iz činije, one ne mogu da verne. To, idemo do dole, Dobar, evo ga. Ajmo ponovno. 1, 2... Sada, brat. 3, jao! Inače, ovo je malo potisio na meni White Power. To je meni bio strava show. Ne znam bilo šta još mogu da jedem. Rebirt ima! I sad ga nema, ono stavno. A nas dele dve kocke od finiša. Ovo je možda i najteži jump. Zašto? Zato što jako je teško ostati na ovom metalu. To, još jedna. Nisam vidio da ima rupa. Nisam uopšte vidio da ima rupa iza one poslednje. Ja gledam film. Bukvalno. Pogledajte sve što mi sve svi dole, kolika je zapravo ova mapa bila. Trebalo mi je neka vreme.